Dobro veče, poštovani moji pacijenti kod kuće i oni s kojima ću se vidjeti u ordinaciji. Dobrodošli u Macina klinika show. Danas imamo mnogo pacijenata i mnogo onih koji su zatrudnili, na čemu ih čestitamo, ali ćemo naravno da popričamo i o tome ko i zašto i kako. Da li se može živjeti od poštenja? Moja čuvena najava, može, ali ne pošteti, ne može. Kako ko? Danas imamo našu dragu pacijentkinju koja je učesnica bila realitija, koja je poznata po tome da voli luksuz. Moramo biti blagi prema njoj, ipak ona meni dolazi često u posjetu, a sada je uspjela da zatrudni. To je naša draga Dragana Mitar. Ona je trudna sa nekim biznismenom koji je nedavno odveo u Dubaji. Pre toga je bila u vezi sa jednim oženjenim, to je naš dragi Fetić iz Novog Pazara. On je sada sigurno u srećnoj vezi, tako ga nećemo ga mnogo zavlačiti. Bitno je da je Dragana Mitar trudna sa onim koga je poželjela i sa onim koji ima najviše love da ispunjava njene hirove. Pametno, zar ne? Čestitamo, Dragana Mitar. Denise Dejm, upotreba supstanci. Ja sam nedavno pominjala u Macina klinika emisiji da je ona zaglavila u bolnici. Mnogo imala nekih svojih, da kažemo, promiskuitetnih, kako se već izgovara, ne umem da izgovorim. Vaša doktorka je malo prehlađena, pušenje mi je naškodilo. Tako da ona je imala neke supstance koje nije smela da koristi, a svi znamo kad koristimo te supstance da to vodi u propast. Tako je to i nju odvelo u propast. Želimo joj brzo ozdravljenje i da svrati u Macina kliniku po novi lekić. Sada mi treba pomoć. Gdje je onaj moj tehničar? Tehničar! Gdje si? Treba mi pomoć. Kolega? Stižem. Ajde, jesam ti dala platu, malo višu povišicu. Jao, doktorka, može čovjek da odi na puš pauzu od vas? Ne možeš pušiti. Nema ništa od pušenja, ne se ne živi. Ako se neko razume u pušenje, to ste vi. Mislim, bez uvrede. Ja, kako možete tako da mi kažete? Ne znam, ja sam to negdje čitao na internetu o nekoj vašoj prošlosti. Pa to ste vi pročitali, ja vas plaćam, meni se najbolje imate da kažete. Pa ja uvek kažem, no dobro, sad smo sami. Ja pušim na skrivenim mestima. Pa dobro, ja imam valjda pravo na pauzu za vreme radnog vremena malo. Možeš, a ne možeš na poslu da pušiš. Pa izvinite, doktor. Sedi malo, more se. Sad ću, nego imamo bre neke slučajeve, neke krađe na estradi. Svi čuli za to? Nema, mi nemamo te lekove. Jo, nemamo mi lekove za te. Kradu pesme, nisu normalni. Ko je kome ukrao pesme? Evo, najnoviji slučaj, Dara Dubamara optužila Slobora Danovića. Sloba je naravno kriv, je li tako? Pa mislim da jeste. Ona stvarno ima neke dokaze da je kupila pesmu. Ona ima neke dokaze i čula sam da će da ga tuži na osnovu tih dokaze, ali to je istina. Pa kažu. Mada, da li se sjećate, doktorka, da je Dara navodno ukrala Karleuši pesmu Koka Roka? Koka Roka. Koja je tu više Roka? Dara ili Karleuša? Pa Karleuša Roka odavno. A dobro, Dara je simpatična. Simpatične su ove dve, da, ali... Šta ćemo da radim? Ja moram biti malo pristrasna, Karleuša mi je matice draža. Dobro, naravno. Ali ajde se vratimo. Dara mi isto draža. Znači, Sloba i Dara. Neko je Sloba, ne znam šta mu je, doktor. Ajde njemu upravo terapiju približite. Ajde što ukrao pesmu Dari, navodno. Mi ne možemo ništa tvrdimo. A ste čuli ono što je skoro upao u školu kod svog posljednika? Da je bio nasilan. Napravio neki skandal, deca su se poplašila, sva što je bilo. Katastrofa. Šta mu je? Nije mu to trebalo zato što je poznata ličnost. Znači, nikome ne treba. Kada je poznata ličnost, mora da pazi na ponašanje. Mnogo vam poletao. To je na javnom mjestu bilo. Mnogo je poletio. Mnogo se svezio. Ajde, pišite neku terapiju, doktorka, za te uzvezđenje. Ne znam kako se to zove. Za to koji su se uzvezdili, da se malo spuste na zemlju. Niskonicin. E, taj niskonicin. Pišite mu. Niskonicin za Slobu. Ajmo. Spusti se nisko, on je visok. Treba njemu pomoć. Sloba nisko, niski. Idemo. A dobro, pa Sloba mi ne deluje toliko loša, ali nekako je baš u zadnje vreme... Ko? Pa Sloba, ne znam šta mu je. Pa poletio. Mnogi tako polete. Slava udari u glavu. To je najveća dijagnoza. Slobu moramo da operišemo. Koju ćete operaciju, doktor? Pa moraš da mi nađeš stručnjaka. Ja, naći će mi neko hirurga. Nađi hirurga za Slobu. A ima li za Daru? Neko mi deluje da je Dara... Pa i ona je malo bahata. Znate ono? Vožnje, brze. Brza vožnja, da. Skupo, kako kaže, puno košta. Kod nje se puno košta,
Ali verovatno i kazne koje ona dobija puno košta i tako da. Ali dobro, onako mali zvrk, simpatična. Pa može joj se. Njoj neku malu terapiju, samo malo onako nešto za smirenje. Da, nešto malo samo za smirenje ćemo dare, ali može joj se što. Da, simpatična. Ako ona ima para da isprati sve te kazne, onda što? Šta pa može joj se, puno košta, šta je briga. Činimo šta se tiče još tih krađa pesama. Mira Škorić zamerila je malo Ceci što je prepevala pesmu s Majom Berović. Da. Znam, doktorka, da vi baš i niste fan Maje Berović. Obe su iznijele dobro pesmu, iskreno. I Maja? Maja onako malo vrckastija, što nije loše. To je malo onako vrckastija, ali pa eno im sud, šta? Pa dobro, znam da vi baš niste nešto Majin fan. Pa nisam nešto Majin fan, ali imaju obe zaradu od toga. Tako da ono. Šta da im njima propišemo? Kako ćemo da rešimo tu situaciju? Daćemo im neke bombone malo da pijuću, malo da se zabave. Mislim da je previše dosadno u životu pa se bave takvim stvarima. Da. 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 A evo što se Jami naljutila Barbari Bobak što prepeva njene pesme. Što je prepevala cover, ima milionske preglede. Na čiji ste tu strani? Pa iskreno, Jami jako dobro izlazi za svoje godine. Nije mi dolazila, nije imala neke probleme sada eventualno. Ali ova mala Bobak, vidjet ćemo kada ona bude u Jami godinama, kako će to da iznese sve. Pa znaš, dobro, ali ne super znam mi je Bobak i sve to, ali mislim da je negdje malo potrošila grlo. Da li od pušenja, da li ne znam. Pa dobro, ne znam. Troši se i grlo, troši je se energija. Evo, ja sam juče išla da pregam štitnu svoju. Znači Barbari neka terapija, nešto za grlo. Pa da, bakterije će da je unište grlo. A vi se ne slažete što ljudi kažu se ja mi previše operisala? Ma malo nije, jeste, ja sam gledala neke slike od ranije. Ona je, jeste malo otečena. Malo ima neke oči, malo je preterala. Pa možda imala budne noći. Ja mi? Sa nekim mlađim muškarcima. Da li su opet helikopteri dolazili po nju kao 90-ih? Znate da, za ja to? Ja sam čula da Jami preferira starije muškarce. Pa ona voli političare. Ali dobro, ovo, mi nećemo političarima, da, nećemo mi radimo, političarima, mi smo estradna klinika. Da. A evo kad sam pomenuo te operacije Jami, ja sam čuo, Macu, da vi doktorka hoćete da stavite veće silikone. Da, šta će vam to? Ja stavljam malo veće. Stavit ću, sad imam 550, stavit ću preko 6. Ali zašto? Ste vi provali da je sad mnogo aktualno smanjivanje grudi i vađenje silikona? Smanjivanje jeste aktuelno, ali ja volim. Ja sam uvijek za povećanje od malih nogu. A vam se sviđa Tamara Đurić kako su radila? Skroz je sad ravna, sve. Ne sviđa mi se to baš ravno, znaš. Trebalo je malo ali, da ne znam od čega će živjeti onako sad tako ravna. Zašto? Pa ona zarađuje preko tih silikona ili? Pa ne znam, možda ima nekog stalnog sponzora koji voli tako malo ravno, manekenski tip. Ali treba njoj neka terapija ili je dobra? Ma njoj samo treba dobar sponzor. Ma dobro, ona je lepa. Znaš šta, ona je snalažljiva. Ona ima sponzora i kad ima velike grudi i kad nema. Znaš, ona je snalažljiva. Ne može, može to baš svako. Neke su iskreno. Ne može to baš svako. Ali dobro, ne znam svaka za njeno... ne znam za njeno vađenje, ali evo recimo Iva Grgurić, ona je stvarno lepa. Lepo su uradila, mislim da se slažete. Ne znam koje je vaše mišljenje o Ivi. Pa, smršala mi je mnogo nešto, iscrpila se. Ali dobro, sad je vadila silikone iz grudi, rekla će iz usana. Misliš li to dobro da stoji? Možda je treba samo pauza malo od dečka. Možda malo je momci. Znaš šta, kad imaš dečka, iscrpi ti energiju, znam po sebi. Pa ona je meni rekla da nema dečka. Bila mi je na pregledu jednom. Priča se da ima. Znači krije? Pa ne znam. Ajde, moramo nećemo da se bavimo raskrinkavanjem, mi samo dajemo dijagnozu. Da, da, da. Ne znam, dakle, meni je baš draga Tijana Ajfo, znam da i tebi. Da. A ona hoće vaditi silikone. Morat ćemo da vedemo neki pregled, da vidimo da li da i vadimo ili neka ostanu, a? Ona hoće da vadi, neka. Pa kako? Tijani lepo stoje. Čula sam da je slobodna, sad je procvjetala. Onda možemo kao da je sparimo s nekim. Možemo da je uparimo. Ali ona hoće neko ko malo više zarađuje od nje, kao što sam i ja u toj, pri tom stavu. Uvijek muškarac mora da zarađuje više od žene. Znaš, da ne bi dobio kompleks niže vrednosti. To i Tijana traži isto. A evo također dala mi je ova koleginica tu sa šaltera da malo dijagnostikujete šta je to starletan. Starletan. Pošto svi pričaju o starletama, ženama, kakvi su to muške starlete? Starletani su muškarci koji se bildaju u teretani, koje devojka finansira, koje devojka izvodi u restorane, kojima devojka kupuje garderobu,
sve i koji se mnogo puči i skida po Instagramu. Mhm. Ima li znači, puno takvih? Onako slika se kao izbaci guzu, leđa, znaš. Ima li puno kod nas? To je tipični starletan. Ima i oženjeni koji slika i tako. Starletana. Koju ćete terapiju da im date? Šta da im dam? Nema, nema pomoći. Jao. Što je najgore, moramo da vidimo sa dobavljačima za te koji nema pomoći, koji lek da se napravi za njih. Pa li ima po realityu neki takav? Ili iz prethodne sezone ili sad? Po realityu sada... Kažu da je Anđelo, a? Starleta, ne znam šta mislite. Anđelo? Mhm. Ja sam čula. Pa vidite, on sad hvata to na popularnost. Hvata sve za popularnost ja. Radi, da. Milost. Ali nešto nema on zaradu neku od toga. Vidjela, čula sam da je bio u Dubaju. Ja mislim da on lovi ove Arapkinje koji imaju para, koji imaju bogate muže, nisu zadovoljne po Dubaju. Možda, doktorka, bismo trebali vi i ja da se selimo i mi u Dubaju tamo da otvorimo jednu kliniku. Bukvalno, da. Nešto, nema ovdje mnogo posla. Nema ovdje. Pacijenata ima previše, a nikako da dođemo na red sve. Nikako do love da dođemo. Da. Ja hoću sad ovo da opremim. Pa trebalo bi jednu hirurgsku salu stavimo. Da. Da. Znate koga bismo mogli da pozovemo da lečimo? Avu Karabatić. Joj, da, njoj treba. Jeste čuli da ona sad postala političarka? Na koju foru? Ne znam, tamo u Hrvatskoj svoj kandidovala se za nešto. Ajde, ne razvoja se baš. Da se kandujemo. Što smo otvorili kliniku onda? Znači, doktorka Maca, kako da bude gradonačelnica Beograda ili predsjednica Srbije, ne znam koja titula bi vama legla? Ma, meni bi sve leglo. Ovaj. Ako je ona političarka, onda mogu i ja da... Što da ne? Koga biste... Koju biste vi starletu predložili za neku funkciju? Koja je onako pametna, reči? Pa evo, Tamara Đurić mi je onako malo drčna, ali najpametnija po meni starleta koja je sebe unovčila i sve je Subotić Aleksandra. Koja je iskoristila pecu, uzela mu sve pare, kao i udala se, čula sam skoro. I ono, sad je napravila top priču. Peca će da umre za par godina, njoj će ostati pare. Jao, pa neće valjda peca dobro. Eno, sad sam vidjela grade i renoviraju gore sprat, ima bazen i sve. Kupit će joj sad Mercedes, si vidjela? Ne, doktorka, nisam ustigla. Oni su se venčali, da. Bila bi dobra Aleksandra za neku političku funkciju? Ona će, da, ona je opasna, kažem ti. Ona nije za džabe oprostila prevaru. Znači, oprostiti prevaru muškarcu koji ima love i koji je stariji od tebe je samo moćan, što se kaže, motiv i... I znači da ima cilj. A biste vi to, doktorko, radili, ste oprostili preljub? Bi, ako je mnogo bogat. Ja. Da mu uzme se pare, ostavim ga i nađem mlađega. Je li Ana Korać takva? Šta ćemo njoj? Koji ćemo njoj trebati? Ovaj nje nema mnogo para sad. Jedva je nešto. Vidjela sam da je jedva negdje odveo na more, nemam pojma. Ali ne može ona da radi šta hoće. A Subotička radi šta hoće. Subotička se non stop snima po Instagramu, kači objave, ukupaćim se slika. Stalno je kod frizera, vodi računa o sebi. Opasna je Subotička, kažem ti. Najnamazanija od svih starleta. Dobro. Posle mene. Meni je draga. Dobro, to namazano, to je kompliment. Da. A koja je glupa, Maso? Koju nema pomoći? Koja je onako najgluplja? Ne mogu da kažem da je glupa, ali... Evo sad imamo tu novu starletu, to je Aneli. Ona će biti starleta poslije ovog realitija. Njoj slijedi još realitija gdje će ona još više srozati sebe sa ovim filmovima što su izašli. Ona će još više vidiš sebe da ukanali. A muškarcima se prašta, ali ženama se ne prašta kad izađe takav film. To je kraj. Pa ne, mora da znači mnoge. Čak i Suzana Mančić, Severina. Da, da, da. Procvetali su posle toga? Ništa, šta ti kažem, slobodan si. Dobro, doktore, samo malo da vam sredim sto, ne znam što da vam kažem. Mi toliko pacijenata, sve ih lečimo, svima nađemo dijagnozu, ali malo nam fali financija. Mladen Vuletić, šta misliš o Mladenu Vuletiću, Jeleni Pešić? Jao, pa ne znam, nešto se povukli mnogo. Mnogo se povukli. Ja mislim da će se oni razvijesti, da će tu pući bruka. Ništa, dodaj ti ih na spisak pacijenata, valjda neće. Slobodan si, možda ideš. Sto? Sredit ćete vi, ja? Sredit ću ja. Ajde, mogu naš jednu puš pauzu? Može, idi na puš. Hvala vam. Da li se isplati biti sponzoruša sa oženjenim ili slobodnim? Svejednom. Jedino što devojka dobije od muškarca kada je u vezi sa oženjenim koji ima mnogo para ili slobodni muškarci koji ima mnogo para, kada je sa njim u vezi dobija rentani stan koji on plaća, taj što je koristi,
dobija rentani auto, Mercedes, Audi, nebitno BMW-a, najskuplji ili polovan, i dobija to da će biti iskorištena maksimalno. Njen život će biti ugrožen. Da li to traje večno? Da li se isplati biti sponzoruša? Moj odgovor je ne. Morate budete samostalne, morate da budete svoje i da gledate svoja posla. To vam je moj neki savjet. Da li uspešna žena može biti sa manje uspešnim muškarcem u vezi? Ne može. Jer on dobija kompleks i uglavnom je 80% brakova gde žena sve plaća i veza. Muž samo posmatra. Zar to nije poniženje za ženu? Zar ne? Jeste. Jeste. Poniženje je za ženu zato što muškarac je taj u životu. Iako žena ima mnogo para, on sve treba da joj plaća, sve treba da joj obezbedi. Muškarac, evo ja na primjer sad tražim muškarca isto koji je jači od mene financijski, koji mora sve to sam da ispegla, da sve plaća, da ja znam da imam pored sebe šmekera i to je to. Bilo mi je zadovoljstvo što smo se družili u ovoj emisiji. Biće još mnogo pacijenata. Nadam se da vam je bilo drago da nas ponovo gledate i nadam se da sam vaša omiljena voditeljka, neškolovana, ali bistrog jezika i škola životna. To je najbitnije. Imajte životnu školu, budite što više glupi, uspećete u životu. Boli vas vaša mace. Gledajte nas ponovo. Idem sada u vizitu da vidim da li mogu da operišem neke pacijente.